Regionalna privredna komora Niš, koja obuhvata Pirotski, Toplički i Nišavski okrug, zajedno sa Regionalnom razvojnom agencijom, organizuje prezentaciju programa za podsticaj razvoja preduzetništva kako bi zainteresovani privrednici mogli da se informišu o programima vlade Srbije za unapređenje i razvoj privrede Republike Srbije. Kroz ovu edukaciju omogućimo svima da mogu da na valjan način apliciraju, da se dobro upoznaju i da mi sa juga i jugoistoka Srbije uzmemo jedan dobar deo tog kolača, budući da je Regionalna privredna komora Niš i u ranijim prilikama stalno ukazivala na taj jaz koji se stvara u privredi juga na jednoj i Beograda i Vojvodine na drugoj strani. Mi pružamo tu nefinansijsku podršku kroz edukacije i obuke. Ove godine postoji i finansijska podrška, i to značajna finansijska podrška. Treba reći da je za kompletan projekat 2016. godine preduzetništva Vlada Republike Srbije odvojila 16 milijardi dinara. Mi kao Razvojna agencija Srbije danas promovišemo, prezentujemo 4 programa finansijske podrške, tako da će, ja verujem, svako od onih koji nisu pokrenuli, a imaju, lome se, da li da pokrenu svoj posao, sada imaju kompletan servis zaokružen od nefinanske, znači, podrške do finanske podrške. Preduzetnici mogu da saznaju više o mogućnostima za unapređenje i prilagođavanje svog poslovanja evropskim standardima, a oni koji imaju poslovne ideje mogu dobiti korisne savete kako da pokrenu svoj biznis.